Na svu sreću ima autoškola, već ih ima, koje iako nije usvojen novi pravilnik, rade po novom pravilniku i shvatili su da je to njihova obaveza da one koji kod njih dođu u školu zaista kvalitetno obuče. Evo, pogledat ćemo jedan primjer. U Evropi, pa i većem delu zemalja našeg okruženja, obuci motociklista se pristupa ozbiljnije i model samostalne obuke ne postoji kao mogućnost. Neke od autoškola u Srbiji već su preuzele evropski sistem obučavanja motociklista koji se izvodi na poligonu i u saobraćaju uz korišćenje adekvatnih motocikala i savremenih uređaja za komunikaciju između kandidata i instruktora. Novine su uveli s tim što smo kupili svoje motore, znači olakšavamo tako ljudima da ne moraju iznajmljivati, posuđivati ili kako već nalaziti da bi se obučavali samostalno. Znači mi im tu damo svoj motor, oni voze s nama, znači mi imamo kontrolu nad tim, uveli smo Bluetooth uređaj koji imamo direktnu komunikaciju od samog poligona kad dođe na čas, mi ga dovedemo na poligon, znači tu odmah mu pričamo kako treba, šta treba da radi, kako se kreće, kako se staje, znači direktna veza postoji između instruktora i kandidata. Kad završite poligonske radnje, pripreme za ispita i poligonski dio, onda idemo u gradsku vožnju, znači od lakših ruta pa do težih. Kako to izvedemo? Tako što motorom idemo ispred njega, on nas prati, istovremeno znači pričamo s kandidatom, znači non stop postoji znači veza direktna i objasnimo šta treba, kad treba, zašto to treba, kako su to uradili, zašto smo uradili, poslije toga pustimo njega da on to odradi, mi ga isto pratimo, isto mu dajemo na vrijeme blagovremeno kad treba, šta treba i kako to treba. Kroz ovakav način obuke sticanje prvih iskustava na motociklu je brže i bezbednije, a instruktor koji je stalno pored kandidata i u vezi sa njim može da blagovremeno spreči opasne situacije. Samim tim obuka traje kraće nego kada se kandidat opredeli za samostalnu obuku, a do dolaska na polaganje, pa i kada dobije dozvolu, stečeno znanje će doprineti da bude bezbedniji učesnik u saobraćaju i po sebe i po druge. Dakle, gospodo, čuli ste, ovo je pravi primjer kako treba učiti motocikliste. Šta vi kažete? Raduje da imaju ovakvih primjera, odnosno autoškola koje su prepoznale značaj bezbednosti, pre svega svojih kandidata, i koje su više posvetile pažnje tome, a ne zaradi, odnosno kandidati samo da dobiju vozačku dozvolu da bi mogli... Praktično oni rade po pravilniku koji tek treba da stupi na snagu, je li tako? Mogli bi tako da kažemo. Hoće li ovo biti pravi članovi Moto Saveza kad ovako nauče? Ovo je pravi način da se vrši obuka, pogotovo na našim prostorima, da je stvarno saobraćaj totalno nebezbedan. I jako mi je drago i htio bih da pohvalim ljude koji ovako organizuju obuku i koji su uzeli u ruke mlade živote i brinu o njima kako će izaći sami samostalno na motoru u saobraćaju. Dakle, da isprave ono što vi niste pokrenuli ranije, je li tako?